I pozdrav svima ljudi, ja sam Snovatik i evo nas opet u Minecraftu. I danas igramo Bomb Lobbers. Okej, okay, evo nas u igri. Mi smo plavi tim. Imamo dosta ovih armorera. Hajde dobijemo first blood. Hajde. Nope, nismo dobili first blood. Okej, okay, to je bilo brzo. Ok, evo nas opet u igri, nadam se to ako ovu mapu volim, ovo je dobra. Ja imam osjećaj da ovdje nećemo da umremo toliko brzo kao u prošloj. Ajde. Ok, ne ne ne. Ok, ne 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 ne, nemojte vi mene, nemojte. Ok. Ok, moram mnogo da se pomerim zato što... Malo je ostalo crvenih i onda... Svi gađaju tako mene. Ti možeš da umreš, ne, promašila sam, ne, ne, ne. Ajde. Gde ste? Ja ih ne vidim. Aha. Tamo su neki... Ne, ne, ne. Ok. Ok. Nemam pojma gdje su oni. Okej. Okay. Kako me u... Okej, okay, wow, wow, wow. Okej, okay, evo nas opet na ovoj mapi. Dobro, dosta smo izdržali prošli put. A ja se ćemo sad i više. Jer ono nije bilo i nešto. Ja ovog moram da... Oći su opasni što se penju tamo gore. Oh, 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 mrtav si ti. Tako je. Ne, ne. Okej, okay, ovo je bilo loše. Ti si već umro. Ajde. Okej, okay, ovo će da bude lako, pobeđujemo. Što mislite neko namo gore? Ne znam, mogu baš da ga pogodim. Ajde. Ajde. O, gotov si. Gotov si. Jesi gotov? Gotov si. A ne znam da sam ga ja ubila, nisam ja. Jesam, ubila sam i dosta. Okej, okay, jej. Dobro mi ide. Okej. Okay. Može. Okej, okay, evo nas sad na ovoj mapi. Okej, okay, ja mi nik... Aha, igrala sam na ovoj mapi. Ne sviđa mi se baš dosta ova mapa. Dosta je mala. Ne volim toliko male mape. Ajde, ti si moj. Okej, okay, tako je. First blood. Yeah. A zašto ne umreš? Može tako. Da se dogovorimo, ti umri, sljedeći put ću ja, može. Ne, ne, ne. Fuh. Ok, ovo nije bilo dobro. Ajde. Ne znam što on tako baci sve odjednom. Jer promaši, ja zbegnem samo to sve. Ću vidjeti da mu sad... Ako mu uništim put... Da nema gdje da pobegne. A i dosta sam mu... Uništila taj brod ili tako da bi trebalo to da bude. Ne, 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 neću, ne može, ne, neću da izgubim tako. Hajde. O, pobegao je, ne. Hajde, padni u vodu. Nećeš da padneš u vodu. Pa je mnogo malo helta. To nikako nije dobro. On me je dosta uništio. Ovog mog. Tako nemam dosta veste da bežim. Ne! Come on! A come on! Oh. Ok, evo nas još jednoj igri. I ja bih željela da pobedimo sad. To bi bilo wow.
Nije bi bilo ti koji se ne nađujuće wow, nego ok, bilo bi cool. Bilo bi dobro, bilo bi lepo, bilo bi divno, bilo bi krasno kad ne bi umrli odmah. Ok. Ajde. O ne, bazio sam kod nas. To nije dobro. Ok, još malo je ostalo crvenih. Ja nikog nisam ubila, ja mislim. Još malo više. O, ti si gotov. Ono ceo sad treba da se rešimo, gde si? Ok. Ajde. Samo još dvoje ih je. Tako imamo velike šanse da pobedimo. Ajde ti umri. Ajde. Ajde, ajde. Ne. Ok, pobedili smo. Ne znam da li sam imala neki kill. Verovatno ne, mislim da nisam. Ok, nema veze. Ipak, dobro. Dobro je. I evo nas u ovoj kao nekoj svemirskoj mapi. Oh, hej. Ok, ne znam. Dugo nisam igrao na ovoj mapi. Tako da ne znam šta da očekujem. Verovatno odmah ste smrt na početku, ne bi me začudila. O, mislim da sam ubila nekog. Wow. Wow, i umrla, wow, wow. Ok, evo nas opet na onom brodu. Sada smo plavi tim, zato što mislim da mi ide bolje kad sam plavi. Ok. I dalje smo živi, tako da je to... Ok, to je bilo blizu. Toliko toga i dalje smo živi, ali jesmo, živi smo. Tako da ja hoću ovog da... Opa, pa, pa, pa. Ok, to je bio dobar, dobar pogodak. Hadi ti. Ne, ne. Ok. Ajde. Ajde, ajde, ajde. Ne, ne, ne. Još... O, 3 protiv 3. Ok. Oni se tamo negdje kriju. O, dvoje smo protiv njih troje. Ako stanem sama protiv troja, nećemo da imamo nikakve šanse. Ok, ovo je ubio nekog. Da smo 2 na 2. Kaj ću pokušam ovo gore da... dohvatim, ajde. Moram malo niže. Ha, ne, ne, ne. Ok. Ne, sama sam. E pa nemamo nikakve šanse. Ne, ne. Ok, moram malo da... Ok. Ne! O ne! I hvala vam što ste pogledali ovu epizodu Minecrafta. Ako vam se svidjela, ne zaboravite da stavite like, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Doviđenja!